Dobrodošli na Cvetni kanal. Ako vam se dopadne video, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Kada i kako zalivati bromelije? Raznolika i izuzetno lepa grupa biljaka su bromelije. U zavisnosti od njihovih fizičkih karakteristika i substrata u kom rastu, potrebno ih je zalivati malo drugačije od ostalih biljaka. Neke vrste su kopnene i rastu ravno iz zemlje, a druge su epifitske, što znači da svoje domove grade u granama drveća. Ova grupa biljaka uglavnom dolazi iz tropske Južne Amerike. Njihovi dugi listovi u obliku trake spiralno su poređani u jedan prekrasan kolut čineći neku vrstu čuperka. Listovi koji okružuju njihove prelepe cvetove obično su jake boje u nijansama ružičaste, crvene, žute i naranđaste. Mnogim bromelijama nedostaju ekstezivni korenski sistemi i razvili su različite mehanizme za prikupljanje vode preko svojih listova. Brojne vrste mogu sakupljati vodu u svojim listovima koji formiraju neku vrstu bazena ili čaše. Druge vrste kao što su vazdušne biljke, tilancija, apsorbuju vlagu direktno iz vazduha. Ove biljke se ne zalivaju kao većina sobnih biljaka. Vazdušne biljke su uglavnom grupisane u rod tilancije. Ove biljke izgledaju kao neka vrsta kopnene hobotnice ili lignje. Ove biljke su bez korenovog sistema i na listovima imaju specijalizovane ćelije koje brzo apsorbuju vodu i hranljive materije direktno iz vazduha. Ove biljke se veoma malo zalivaju. Ovu biljku držite na dobro provetrenom mestu pored difuzno osvetljenog, toplog, svetlog prozora. Da biste ovu biljku pravilno hidrirali, potopite je u vodu na nekoliko sekundi jednom ili dva puta nedeljno. Najbolje je koristiti kišnicu za zalivanje ove biljke. Ako nemate kišnicu, koristite flaširanu vodu. Vazdušne biljke uvek moraju da se potpuno osuše između zalivanja. Uverite se da je svaka ova biljka nagnuta pod uglom kako se tečnost ne bi nakupljala u rozeti biljke. Bromelije epifiti su biljke koje rastu na drugim vrstama biljaka. Koreni ovih biljaka su zakržljali, žilavi i čvrsti. Koreni ovih biljaka služe kao sidra i služe kao hvatači kiše. Epifitske bromelije se zalivaju preko svojih vazdušnih korena. Međutim, epifitne bromelije mogu da apsorbuju deo vlage iz vazduha preko svojih listova. Možete ih povremeno prskati raspršivačem. Međutim, nemojte to raditi često jer mogu oboleti od gljivičnih bolesti. Epifitne bromelije bolje zalivati preko substrata. Substrate zalivajte raspršivačem jednom do dva puta nedeljno. Ove bromelije mogu da se posade i u zemlji za kaktuse. Epifitske bromelije imaju rezervoare ili čaše u dnu listova. Možete da ih napunite tokom zalivanja, međutim prvo ispraznite rezervoar sa prethodno nasutom vodom. Zdravi čvrsti i zeleni listovi znače da je vaša biljka srećna i adekvatno zalivena. U treću vrstu bromelija spadaju one najčešće uzgajane bromelije. Bromelije koje rastu u zemlji nazivaju se i kopnenim bromelijama. Poput njihovih epifitskih rođaka, kopnene bromelije su dobre u hvatanju vode u dnu rozete, gde im se listovi spajaju u kolut u obliku čaše. Punjenje i dopunjavanje ove šolje ključno je za uspeh navodnjavanja ove grupe bromelija. Ove bromelije najbolje uspevaju u zemljištima koja su dobro drenirana. Pustite da se gornji centimetar ili dva potpuno osuši između zalivanja. Zatim temeljno natopite zemlju. U prosečnom kućnom okruženju možda ćete morati da zalivate jednom nedeljno tokom proleća i leta. Zimi dok vaša bromelija ne raste aktivno možete smanjiti zalivanje na jednom svake druge nedelje. Saksikolne bromelije ili bromelije koje rastu na kamenu ili pesku svrstavaju se u istu kategoriju. Iako se mogu uzgajati u saksijama i u slobodno drenirajućem substratu, mogu se uzgajati na komadu kore ili kamena. Ove bromelije možete zalivati na isti način kao i kopnene, a možete ih i raspršivačem zalivati. Da biste znali kako pravilno da negujete i zalivate bromelije, morate u rasadniku da pitate koje vrsti bromelija pripadaju. Bromelije su prelepe, ali prilično zahtevne i specifične biljke. Prilikom kupovine u rasadnicima tražite kompletno upustvo o nezi vrste bromelije koju kupujete.